novi regrut. Vidite ovo, bez ruku! Misliš bez mozga? Ne smem da gledam! Daj, Josh, koncentriši se, ovo je patrola, ne tamo neki tobogan! E ti je smisao za avanturu! Wow, jeste li videli tu veliku snežnu stvar? Ide pravo ka zemlji! Ne brini, Joko, to je samo grudva svemirskog leda. Istopit će se mnogo pre atmosfere. U prevodu, o ladi! Pažnja! Ne propustite večerašnji film Car iz spoljašnjeg svemira. Projekcija počinje u sali F64 u 8 uveče. Unesite kokice. Hej, šta to imaš? Da, to je Cyberfly. Najnovije u tehnologiji slanja poruka. Dođite svi na prvu godišnju noć otvorenog mikrofona u Galaxy Gimnazi. Šta je sad pa ovo? Jel ti znaš nešto? Opa, ne znaš, a u pitanju je životna šansa za najgenijalnije studente da pokažu svoj talent na sceni. Ali ti si se upisala na sve prijave. Pa? Pa čekaj, zar to onda nije noć zatvorenog mikrofona? Pa nisam imala izbora. Jedna prijava je za pevanje, dve za plesanje i tri za moju fantastičnu glumu. Zaboravila si prijavu za bis. Tati je dobra, Josh. Smejte se koliko hoćete, ali mogu da kažem da je jako teško biti zvezda Galaxy gimnazije. Dobro jutro, studenti. Imam važne vesti za vas. Traži se nestali ultraljubimac po imenu Wiggly. I morate znati da je satelit registrovao mogući napad nepoznate vanzemaljske sile na gimnaziju. Svi kadeti neka budu u stanju pripravnosti. Wow, to je strašno! Šta to? Mogući napad ili priča o nestalom ultraljubimcu? Hej ti, stani! Hej, u redu je. Ja nisam uljez. Ja sam Craig. Sa K. Ja sam direktor Kirkpatrick. Isto sa K. Izvinite za mlaku dobrodošlicu. U stanju smo uzbune i nismo očekivali nove kadete danas. Samo trenutak da vas nađem u sistemu. Čudno. Sistem nema podatke o vama. O, jeste li sigurni? A, tu ste. Izgleda da me oči varaju. I meni se to dešava, gospodine. Vaš dosije je impresivan. Odlične ocene, atletika, umetničke sposobnosti, povrh svega. Ne sumnjam da ćete biti kadet za primer. Lepo od vas. Ja se samo nadam da ću se uklopiti. Sjajno! Mala crna rupa! Interesantno zapažanje, kadetu. Ha? A sada, šta bi se desilo da ispustim olovku u to što Brett naziva crna rupa? Ne bih više morao da hvatam beleške. Jo, molim te, kao da ih nekad i hvataš. Znam, ništa. Mislim, ništa se ne bi desilo. Materijal pada u crnu rupu samo kada naleti na drugi materijal. Kako zakoni astrofizike ne deluju? Zato što je ovo trik pitanje. Vidite, to nije crna rupa, već vakum. O, ti mora da si Craig, novi učenik kojim je direktor Kirkpatrick oduševljen. Gde si učio nauke, sine? U malom kanadskom gradu zvanom Kelleven, blizu Vancouvera. Wow, sjajno je imati još jednog fanatika za fiziku u razredu. Hoćeš da učimo zajedno? Dobro voziš, čoveče. Hej, hvala. Prati me i pokazat ću ti neke trikove. Ili da ja pratim tebe. Izgleda da ova simulacija nije dovoljno izazovna za neke studente. A sad, da vidimo ko može da napravi četvorostruki okret sa spuštanjem na jednom točku. Nema problema. Konačno,
neko ko ceni dobru vožnju. He, hoćeš da ponovimo ovo? Odličan prikaz ledene K11 galaksije, Joko. Hvala. Radila sam na njemu mesecima. Nažalost, nešto fali tvom modelu. Nisi prikazala pravo zlo na K11. Evo, pogledaj na hologram. Joj, upravo ste. Jezivi hologram pokazuje baš sve. Ali nisam aktivirao hologram, to je nečiji projekat. To je nešto što sam napravio danas popodne, ništa bitno. Ako je to ništa, voleo bih da vidim šta je to nešto. Zaista, ovo je jedan izuzetan rad, Craig. Hej, Joko, Craig je umetnik kao ti. Zašto ga ne pozoveš na veče mikrofona? A, odlična ideja, Brett. Ali morat ćeš na audiciju, kao i svi ostali. Cool! Živela moćna galaksi škola! Za tebe se borimo mi! Živeo duh naše škole, uz koji hrabri smo svi! Wow, kakva je to stvar? Plano upadu ide odlično. Ljudska bića ništa ne sumnjaju. Odlično. Sada, kada si stekao njihovo poverenje, pređimo na fazu 2. Jesam li ti pričao kako je Craig popravio lanac na mom motoru? Tako je osvežavajuće sresti talentovanog čoveka koji nije uobražen. He, dobar je prijatelja i moj otac ga obožava. Hej, kad smo kod tvog oca, zašto ga ne pitaš da stavi Craiga u naš tim? Hej, dobra ideja, Brett. Šta ti misliš, Joko? Ne! Uopšte me ne interesuje koliko je pametan ili talentovan za popravke, on ne može u naš tim. Oh! Čemu tolika netrpeljivost, Joko? Da, što si takva prema Novajli? Zato što imam čudan osjećaj u vezi sa njim. Ako mi ne verujete, pogledajte u moje intergalaktičke tarot karte. Ha? Vidite, ova karta mi kaže da neko koga znam nešto krije. Sve što ja vidim je da si ti ljubomorna. Ljubomorna? Ma daj, molim te, zbog čega bih bila ljubomorna? Pa, ne znam, možda na to što je Craig bolji umetnik od tebe. Ili možda zato što je bolji žongler ili zabavljač. Nisam ljubomorna. Samo verujem svojim instinktima, a oni mi kažu da Craig nije dobar. Mislim, razmislite, nemoguće je da je neko toliko savršen. Ljubomorna i zavidna. Gore nego što sam mislio. Samo čekajte pa ćete da vidite. Craig je zao i dokazat ću vam to. Hej, kolega, jesi li spreman za učenje? U stvari, mislio sam da radimo nešto uzbudljivije. Na primjer, da odemo do odbrambenog štita galaksije gimnazije. Znaš li gde je? Pa da, ali ta oblast je strogo zabranjena za kadete. Zar to nisi pročitao u priručniku? Izgleda da nisam dotle stigao. A pored toga, direktor je jedini koji ima ključ. Tako znači. Pa dobro, onda je bolje da odemo u biblioteku. Paži, ali budi oprezan. Pod je izgleda vlažan. Hej, to dolazi od tebe. Mogu da objasnim. Ali neću. E pa dobro, vreme je da proverimo najnovijeg miljenika galaksi gimnazije. Počet ću sa rodnim gradom, Keleven. Dobro, da probamo dalje. Nema podataka. Ostatak sveta? Nema podataka. Aha, znala sam da ima nešto kod ovog tipa. Josh, ovde Joko. Imam slučaj za organe reda. Hej, šta ima? Da li ti to popravljaš motor u sobi? Nažalost, biblioteka je bila zauzeta. Briga me. Malo sam istraživala i pogodi šta sam otkrila. Nema zapisa o Craigu, ni u Kelevenu, ni bilo gde drugde. I šta hoćeš da kažeš? Čudno, zar ne?
Teško da bih to nazvao čudnim, Joko. E pa dobro, postoji samo jedan način da ovo rešimo. Hajde me do kancelarije tvog tate da mi pokažeš da nisam u pravu. Pa, Craig, kako je prošao prvi dan u školi? Da li si se uklopio? Sve je sjajno, direktore. A, bit će još bolje kad uzmem ključ odbrambenog štita. Odbrambenog štita? O čemu to govoriš? Govorim o ključu koji će otvoriti vrata uništenja Galaksi gimnazije. Sad ga predaj! Šta god da pokušavaš, kadetu, neće ti uspeti! Jel? Gledaj ovo! Ajde, Josh, požuri! Nisam još video neko ko toliko žuri da dokaže da greši. Hej, tata, zašto su vrata otvorena? Tata, ovo je čudno. Direktor nikad ne ostavlja otključanu kancelariju. A definitivno ne liči na njega da drži led u ormariću. Bolje da proverimo. Wow! Juj! Moram da priznam da sam nekada poželeo da zamrznem tatu, ali sad kad to vidim, uopšte nije zabavno. Pomeri se, Josh. Laserski foton! Hvala, Joko. Tata, ko ti je ovo uradio? Craig, on je zli vanzemaljac. Sad znam zašto je bio tako dobar. Pa on nije iz Kelevena, on je iz K11 galaksije. Ako je tako, zašto nismo primetili nikakav snežni brod ovde? Misliš na onu veliku grudvu koju smo videli u patroli tamo? Izgleda da je Brett pogrešio kad je izračunao da će da se istopi u atmosferi. Požurite, kadeti. Uzeo je ključ odbrambenog štita. U redu. Hajde, izgovori. Šta da kažem? Lepo sam vam rekla, bila sam u pravu, a vi ste pogrešili. Ne sumnjajte u sjajnu Joko. Jesi upravo rekla sjajnu Joko? To mi je stensko ime. Ali sad nemamo vremena za to, moramo da zaustavimo Craiga. Wow. Prvo da spasemo Maleckog. Fluffy, na tebe je red. U redu, gde je Craig? Pustite me da mu pokažem! Stani u red, mali. Meni je zamrznuo oca. A mene je zasenio. I zato ćemo nastroje zajedno da ga sredimo. Pažnja svim kadetima. Probijen je odbrambeni štit. Obavestite vaše zaštitnike s mesta. Napadnuti smo! Morat ćemo da se pozabavimo Craigom kasnije. Kako da ne? Nema šanse da pustim tog hvalisavca sa udice. A šta ćemo sa spasavanjem škole? Ostali kadeti će se snaći i bez nas. Sada je vreme da se nokautira gospodin K11. Pažnja, maršali! Idite do svojih zaštitnika! Ovo nije vežba, ponavljam, ovo nije vežba! Zaštitnici lansirani za 3, 2, 1... Zaštitnici na poziciji! Vidjeli neko naše napadače? Ništa još, babi. Društvo, izgleda da nam se približava ogromni talas hladnog vazduha. Wow, koliko vanzemaljaca! A fali nam jedan tim. Gde su Joko, Josh i Brett? Znajući njih, negde se grupiraju. U redu svi, zaokret na desno. Razumem, princezo. Dobro, Craig, pokaži svoje lice. Ne bi trebalo da bude teško, obzirom na to da ih imaš 2. Ajde, izađi već jednom. Počet ću da lomim neki led. I ja! Lomit ćemo kasnije. Prvo moramo da podignemo taj štit. Biće malo teško bez ovoga. U pomoć! Imam ledeni trag na repu! U centar! A sada su krenuli na nas! Desno krilo u plamenu! Gubim snagu! Gubim snagu! Iskači! Iskači! Ne mogu da pobegnem! Uzbuna! Napadnuti smo! Napadnuti smo! Ma, po ovoj hladnoći bih rekao da je Galaksi gimnazija zaboravila da plati račun za grejenje. Srećom, mi Kanađani smo navikli na hladnoću. Pa, možeš da prestaneš da se pretvaraš, Craig. Znamo da si ti kriv za ovo.
O, mislim da grešiš, Joko. Ja sam običan student, baš kao i ti. Ti nisi kao ja, osim ako se bez svog znanja nisam učlanila u klub zlih vanzemaljaca. Možda bismo se bolje slagali da nisi tako osetljiva umetnica. Pokazat ću ti koliko sam osetljiva. Ne, pokazat ću ja tebi! U redu, kolega ili ne, vreme je za tvoju lekciju. Lepljiva pena! Dobar pokušaj, ali potrebno je više od vaših zemaljskih igračaka da bi me pobedili. Probaj ovo, zaslepljivanje! Probao sam, nisam impresioniran. U redu, sad me baš nervira. Veoma! Pokazat ću ti gde ti je mesto. Držimo ga! Izvinite što nećete imati lep pogled, ali verujte mi da ne želite da vidite šta će se desiti vašoj gimnastici. Pomođena sam! Katapult! Iskačite! Iskačite! Uspuna! Uspuna! Neprijatelj ti je na repu! Kreni, kreni, kreni! Dobro, dosta mi je! Ledena doba se upravo završava, drugar! Sonic Blaster! O, osjećina umetnica se vratila! Tako je, i to sa osmetom! Ko je sad osetljiv? Znala sam da je trebalo da uzimam časove klizanja. Ne gubi svoje poslednje trenutke na šaljene. Potpuno se slažem. Sonični štit! Si mi pokvario moju noć otvorenog mikrofona. E, Joko, gde si? Gledam kako se neko lomi pod mojim ženskim očima. Šta nije u redu, Spavid? Ako brzo ne zatvoriš odbrambeni štit, Galaksi gimnazija bit će zatvorena zauvek. Držite se, rešit ću to. U redu, stvarno mi se smuči ovaj led. Štit aktiviran. Imam signal. Presreći! Još par minuta tamo i postali bismo sladoled. Hvala što si nas izbavila. Pa, jesi li dobra? O, jesam odlično, ali Craig nije. To si ti uradila? Pored toga što sam spasila školu od K11 digavši zaštitno polje. Wow, zaboravi pevanje i igranje. Ti si rođena za super heroja. Mislim da ti dugujemo izvinjenje što smo mislili da si ljubomorna na Craiga. I što smo pričali kako je Craig cool. I što nismo verovali tvojim instinktima. Dobro, dobro, dosta. Izvinjenja su prihvaćena. Mada ima jedna stvar koju možete da uradite za mene. Bilo šta, samo reci. Dobrodošli na prvi
godišnji otvoreni mikrofon za jednu ženu. Bez daljeg odlaganja, evo je sjajna Joko! Hvala vam, hvala vam! Živela moćna Galaksi škola, za tebe se borimo mi! Živeo duh naše škole, uz koji hrabri smo svi! Sjajno! Bravo! Hvala vam! Divna ste publika! A sada pokazat ću vam šta sam stvarno umem. Imaš li osjećaj da će ovo biti duga noć? Najduža! E sada ćete da vidite, ovo sam